Hey, hey, hey. Hey, hey. Hey, hey, hey. Yeah. Brate, što ima ljudi? Pa vidiš što ima, kako si rekla? Kako je dobro. Voljo, sere optimista, no pesimista, zato što on stvarno... Pročitala si ga kao na španskom, brate. Pa zato što ja više volim španski nego... Ali se ovo stvarno kaže Voljo. Ja španski... Voljo, e sere optimista, no pesimista, hoćeš tako? Va ben. Može, ajde. Ne, ne. Tako bolje zvuči. Znaš šta je, brate, izgledam kao neki dealer koke, jebote. Da, stvarno izgledaš. Izgledam kao da valjam koksu, ono, brate, šta je ovo, brate? Majke mi, kao, i to ovaj rad, i to ovaj rad, kao, brate, kog ti treba? Jao, je strašno. Za osobi je preko 18 godina, dobro, dobro se šalim. Brate, morao sam malo isprovociram priču da biste obratili pažnju na našo novo izdanje. Anđela je tu, brate, stigla direktno iz aviona Pink televizije. Polećela je još jedna letilica, stigli smo na Mars, tako da sam ja htjela da odradim neku interpretaciju toga. Ako se pitate ko je bio na Marsu, to sam bila ja. A dobro, malo i Džogani, brate, ali nema veze, idemo na Mars, brate, svaki. Idemo neko novo vrijeme, razumiješ, Džogani bio ja... DJ Koba zove Dejer, DJ Koba zove Dejer. DJ Džogani sam ja danas, večeras. Nemate i ta priča, ali dobro. DJ Pajone, Pajone. DJ Oka. Inače, bilo je jako zanimljivo juče, stvarno, dobila sam razne poruke. Ja ni jedno, brate, meni niko ne piše, brate, ono, samo mi šalju pisma, brate, poštar, brate, ono, zaobilazi moju zgradu u širokom luku, brate. Ja sam dobila poruke, da je stvarno, nekako, dobila sam par poruka koje su bile, mi smo prava, rap priča, mi priča, i, znaš koju sam poruku dobila, da ti i ja pitamo ljude prave stvari. Da, da, da. Zamisli ti to. Da, mi smo baš prava rap priča, znaš. Rep čuprije. Rep ću ga prava. Dobra, ajde, šalim na stranu. Ovaj, broj zraženih je porastao, nažalost, to se dešava, to ti vidi. Tebro. Evo, evo, odmah čim krene da bi te ženjavio. Ja ne mogu, majke mi više, ono, majke ne mogu se baviti time, ono. Nećemo se baviti čisto kao. Imamo danas, eto, veliki gubitak. Da. Đorđe Balašević počeo u miru. Nažalost, znači, imao je ogromnu publiku i s teritorije bivše Jugoslavije. Tako da izvijemo saočešće porodici, prijateljima, njegovim. I vječna slava jer za sobom ostavio veliki pečat u ovom svijetu i slušat će se i dalje. Ja sam ga stvarno mnogo voljela, da je Mol mi je bila omiljena pjesma. Ali eto imamo, vidimo te, imamo za vas da puštimo nešto što je bilo vezano za njega. Te brat, da. Ja i dalje se gledam, ono, brate, stvarno izgledam ko da radim, brate, ono, znaš, ali, nema pojma, malo mi čudno, ono, znaš, nema veze. Ako možete da puštite samo ovo što smo pripremili i vječna slava, počivaj u miru, legendom. Hit. Ovo je neka čudna zamjena, ali okej, može da prođe. Sa nama danas DJ Džus. DJ Us, Teodora, DJ Deki. Zadovoljstvo mi je da nas da ugostimo Dejana Milićevića i Teodoru Pašarić. Hvala vam puno što ste došli kod nas danas. Hvala na pozivu. Prije svega, kako ste, šta se dešava ovih dana kod vas? Započnemo s tim nekim laganim pitanjima i na veselje malo da obrnemo, jel? Pa znaš kako, uvek se nešto radi, uvek je neka... akcija, hvala Bogu, pa je sada puno i tih online fotografisanja, jer smo morali se prebacimo sa show biznisa na neki, da kažem, online. I to je sad aktualno ovih dana i od danas počinjem sa pripremom za eurovizijski spot. Znači, naše Hurricane idu na Eurosong i počinjemo sa pripremama za eurovizijski spot, tako da... Eto, to je organizacija, čeka i... To je divno. A kako vi gledate na cijelu ovu online situaciju? Da li vam možda prija taj rad ili ipak i kao malo opet... Krimi rad, kad na mene neko krene, moram da približim sto, brate, našim gostima. Jeste vi zbog Giljeva? Kolega je DJ, kolega. Jeste vi zbog Giljeva udaljeli sto? Pa da, mi zbog Giljeva, da. Ali dobro. Ukopatio se. Pronaći ćemo način. Vasa po drugu stranu. Neki je akti kreatori. Akti kreatori, da. Da, imao sam ja bliski susret sa nekim novinarima koji su me intervjuisali na Revi Saše Milojkovića i prilazi mi novinarka i pita me, kaže, i vi kreatori, da li ste ljubomorni jedni na druge, kao kad se posećujete? Ja kažem, ne, mi fantastično sarađujemo, tako da, znaš, nisam mogu, zato sam bio srećan što me zove Džus, jer ovo gledaju mlade generacije, pa da ta mlada deca
ukapiraju da ja nisam nikakav kreator, već sam modni fotograf i reditelj muzičkih spotova, a to što po neki put se bavim modom, to je zato što sam počeo kao modni fotograf, zaljubljen sam u modu, zaljubljen sam u to što radi Teodora, što radi njene kolege. Znači, obožavam ljude koji, eto viš, tebi uradila fantastičan... Ako se pitate zašto doko dobro izgledam, da znaš, ovo je Teodora Pašalić. Djus je u Serđo Tačiniju, što je iz naše mladosti ikona stila, tako da... Pazi, rad, brate, viš, ja zato neću budem novinar, razumiš? Ono, a ni voditelj, mislim, ja sam ono u bleji, razumiš? Ono, uredno prijavljen i sve to, ali... Zašto, brate? Zato što, eto, brate, Dejanu Miličeću kao kreator, znaš, ono, nekoga promaši totalno, kapiraš kovo. A ne, kraljica, razumeš, mogla pita kako je večeras ovde, se lepo zabavljate, ako ne znaš ko sam, znaš, ono, i prilaziš, kažeš, vi kreatori, jeste ljubomorni, jedina druga. Da, i još ono, podbadanje, još. Kad smo već kod voditeljstva i novinarstva, pošto ja želim da budem novinar i voditelj, fora je kod naše struke da budeš pripremljen. Kada laziš neđe, kad nekoga ispituješ nešto, tako da koleginici mogu reći da se možda sljedeći put malo bolje pripremi. A brate, vidi ovako, brate, ako je bilo tako, znači ti nije koleginica, brate. I to što kažeš, kolega. Dobro, koleginice, ajde ustani malo da vidimo što ti imaš na sebi. Tako je bezobrazan. Evo, ustajem, ovo je Teodora Pašalić na meni i da prštim, znam. Brate... Kad smo već kod nje, Što se dešava kod tebe, hvala ti puno na ovome, inače, kad krenemo o tvom stilu, o tebi svojstvenom, ajde tako da ja sam malo uđem u priču odmah. Ovo je nešto, ovo je jedna, je li ovo neka od poslednjih kreacija ili... Da, to je jedan specijalni, znači custom made. Ovo je neki futurizam, je li tako? Naravno, apsolutno. Ja generalno i samo isključivo radim futurističke stvari. Naravno, one su kombinovane sa nečim nosivim, ali prosto su scenske, imaju taj svemir u sebi, što bi ja rekla. A je li stvarno svemir u tebi? Ti voliš renesansu, izgleda, privatno. Da, da. U stvari rokaš kontru, ono... Plasiraš kontru. Ona na sebi sistinsku kapelu, a vamo... Pa, dobro, to je prosto... Ja volim da mešam stilove. Ja mogu da iznesem i nešto što je haljina, nešto što je usko, a mogu i da iznesem nešto što je onako casual. Mislim, ja sam više tom fazonu, ali prosto... Da, da. Mogu da iznesem i haljinu, ali ono, znaš. Samo privatno, znaš. Da, da. Imam jedno pitanje. Is you Madonna? Molim? Kako? Malo podsjećaš na Madonu, čovječ. Pa, imao sam neke asocijacije sa Madonom i tako nekim i našim poznatim ličnostima. Vidiš, u bosi, dobro, i meni je sad klistr klistr. Ja sam pripremljen za emisiju Suro. Nije prvi koji je to rekao, da. E, pa da, pa čuo sam od tog što te već pitao, a čekaj, a koga od domaćih? Evo Jesse J, brate. Kako je? Isto kao Jesse J izgleda, isto. Jesse J. Jeste isto, brate. To je najbolji vokal na svetu, znači ne postoji vokal koji je bolji od Jesse J. Ali ona stvarno kao Jesse J. Malo pre smo pevali nešto u garderobi, tako da... I ona ima to nešto, Jesse J. Svi mi koji ličimo na nekoga. Daj, reci i meni, majke ti, ja na lemura ličim, brate. Ti si, ne. Ti si Escobar junior. To je to. Kako me deki video to, druže, ono, polomili su sve. Sjeći kad izašu spot, ono, frapirali su se ljudi. Koga od domaćeg si zamišljala? Zamišljala? Pa mislim, imaginacije. Rekli su mi da ličim od naših, ajde kažem, estradnih ličnosti. Mogu pogađati? Nešto između Maje Berović i Ane Nikolić. Znao sam. Eto. To je nešto što mi non-stop upoređuju sa tom osobom. A čekaj, a Stoja ništa? Stoja? Mene podsjećaš na Stoju, brate. Barem da je bila Shakira, nego Stoja. Što Stoja, kraljica, brate? Stoja je institucija, nemoj. Ne, apsolutno, proti Stoje nemam ništa, ali... Gdje, Burazaru, Stoja najče. Znaš koja je neomiljena pesma od Stoje, brate? Top. Vidi, Cobi je radio jednu pesmu, brate. Ti i ja smo... Koja je to? Kako beše, brate? Sad ću nađem, nema veze, reći ću malo kasnije, brate... Poznato mi što najče. Meni je Potopić u ovaj splav. A ne, brate, ovo mi... Da,
Ti i ja smo čista hemija. A, znam, da, da. Ti i ja smo čista hemija, brate. Odlično, odlično. Znaš, neka pesma, brate, majke mi, ono, ovoj, Cobi, brate, je lud. On tako napravi te pesme, brate, kao ono, samo sipaj, samo sipaj, znaš, i ovo, meni su te dve kidanje. Ja te dve slušam, brate, jako. Okej, brate. Da se vratimo. Da se vratimo izvorima. Svane, imamo pripremljenih par spotova ovdje koji si radio možda u poslednje vrijeme, kao recimo ovo za Hurricane. Da, da, to sam čisto zbog ovih mlađih generacija hteo da eto nešto sveže pokažem, a i naravno hteo sam da pokažem kako ja vidim Escobar juniora u spotu isto, da vide ljudi kako je to malo, Juice može se prikaže i na drugačiji način. Kako gledaš na ovaj, da kažemo, svježi novi stil? Sve je to u redu, nisam, svi ljudi znaju, ja to kao, ovaj, nisam pristalica tog, da kažem, nekog novog talasa, ja bih ipak da ostanem, da se zna šta je rap, da se zna šta je, ono, neki funky disco, da se zna šta su narodnjaci i da se peva ili da se dobro repuje ili da se dobro peva. Sve ovo između neko mumlanje i neko to trnde mrnde, ovo sada što svi su sad i neki pevači i to sve to ja ništa ne priznajem, tako da ja ostajem onaj old school koji će uvijek da podrži sve to što je, da kažem, kvalitet. Mamen, mamen, mamen. Da, da. Tebra, bukvalno počeli su da pevaju rap. Ili da repuju pevanje. Šta sve nema i ko se sve ne zove da pravi muziku, ja kažem, samo uništavaju muziku, više je muzika toliko deformisana, ali hvala Bogu, polako se vraća opet prava muzika na vrata, gde se peva, da se zna kad se peva, peva se, kad se repuje, repuje se, a ne to nešto mrmnjau, mrmnjau, pa ništa ne razumije. Realno, pomenuli smo dobre vokale, ako smo već ku Hurricane, Sanja je, što mislim, lično pričamo, definitivno najboljih vokala naših. Trenutno. Ja, mislim, mene Bog pogledao stvarno velikim okom i imam sreću da radim stvarno najveće vokale. Znači, to sve koga radim, ajde sad od mladih to Hurricane, o klasici ovi moji Mile Kitić, Saša Matić, znači sve bogovi vokala, Ceca, Jelena Kalevša, znači sve su to ljudi koji su stvarno mega vokali i to je ta moja neka sreća gde ne moram pod prisilom da slušam ono kao je sad radit ću toga, pa iz kurtoazije, hvala Bogu, zaobišli su me ovi moderni. Stvarno je mnogo lijepo kad radiš posao koji voliš i pritom radiš stvari koje voliš, koje te... Ja najviše volim to što radi Teodora, modu, fashion, dizajnere, da to radim, da to fotografišem. Tako sam i počeo, znači moja, ja sam bio asistent prvom fotografu Mariju Bravliću i mi smo radili još za vreme stare Jugoslavije, smo radili mnogo kataloga za sve one stare firme jugoslovenske i ja sam tu izučio zanat i naučio sam da kažem, opet sam, da kažem, rastu u tom nekom, kad su se cenile prave vrednosti i ja se trudim sada da nastavim tim putem, ali naravno, ne možeš uvek da bi neki put i moraš da se prilagodiš tržištu, moraš da se prilagodiš ciljnoj grupi, ali hvala Bogu ima puno klinaca, pa ti klinci ne krade klinca, ja ću ove, što se kaže, legende i to je to. Eto, tako je, tako kako i treba biti u stvari. Pa da. Što se tiče stila novog, sad ovo sve što nam nadolazi, realno futurizam nam je nikad bliže, u svakom mogućem smislu, svašta nešto se dešava, od novih naprava, to se i odražava i na odjeću, jeli manje više, do muzike. Šta ti misliš o tome? Generalno, ja i kroz svoj stil, mislim, kako sam ja zapravo počela, je taj neki naš svakodnevni život, naša svakodnevnica se zapravo iz mog umetničkog dela mozga stvorila apsolutno na papir kao taj neki deo tog futurističkog momenta u smislu garderobe, u smislu oblika tih nekih novih robota koje sada sve više i više ima. Znači, apsolutno mi dizajneri generalno volimo da stvaramo nešto novo i ja sam eto izabrala taj pravac. Prosto me sama ta neka možda navijuga navela na taj neki pravac. Nije to sad kao htjela sam, kao ja volim haljine, kao htjela sam to, nego prosto eto. A koliko crteža napraviš dnevno? Svaki dan nacrtaš nešto ili imaš pauze? Samo kad ti dođe inspiracija, to je najbolje može, znači u toku jedne sekunde može da ti padne
600 crteža na pamet, dok nekad možda sediš dva dana da gledaš u plafon i hoću to, hoću to, neće da dođe. Mislim, isto tako i sa muzikom, znaš i sam. Šta imaš na plafonu? Priznaj nam, imaš neke crteže na plafonu? Imam jako zanimljive. Renesansu. Renesansu. Da, bukvalno. A ne, pa brate, plafon je jako bitan, jer imam i ja te faze, znaš. Da, da. Ono, konture. Konture se javljaju, gledajući u tu jednu tačku, kad krene tačka da se razliva, ono, dobijaš, brate, inspiraciju. Mislim, ja ne znam, za pesme, isto tako, nekad stvarno mjesec dana, ono, ništa. Mota mi se tu svašta, ali nemam konkretnu prijavu. Razumeš? Sad, evo, danas sam imao prijavu, brate, ono, da, imao sam, ono, pre par dana, ono, dva prsta u usta, razumeš? Ono, to je ono, znaš, kad dođeš da baciš peglu, ono, dva prsta u usta, brate, i to je to. Mislim, to je kratko, ali jasno. Dva prsta u usta i zna se šta ide, brate, dalje, razumeš? Ja, dobro. Nevjerovatno kao i uvijek. Ne, Anđela, ono sad kao, šta je Švarc? Švarc je bacio nešto danas, zaboravi, brate, bilo je nešto, voda rađa, voda rađa, voda rađa, a on je nešto stavio, nešto, posao, kuća, klađa, nešto, ne, to su ti radovi, razumeš? Da. A dobro, sad kad, na primjer, ja crtaš ono kao, sad si spomenula te robote i to, jel uvek crtaš i telo ili samo modele ono? To mi prosto zavisi da li ću tog trenutka da radim nešto konkretno. Ako želim da radim nešto konkretno, mogu da nacrtam i robota. To mi nije nikakav problem. Uvijek ceo kombinezon ili radiš i odvojeno puno komade? Uvek bude ceo, ali uvek se dodaje nekad kad naiđe. Pa možda ovdje detalj neki, pa možda ovdje drugi, pa ajde može i kajš. Naravno kad se završi model onda odlučiš, možda ti se ne dopada nešto pa hoćeš da skloniš, da promjeniš neki deo rajsa šlusa, hoćeš da dodaš nešto potpuno novo, da staviš neke nove detalje. Ali to je sve stvaranje, vizualizacija. Gledaš science fiction filmove, ono, mislim... Obavezno, obavezno, da. To sigurno... To jesu inspiracije, realno gledam. Da, pronađiš po nešto. Mislim, to svakako. Mislim, moji... Generalno, što se tiče filmova, ja više volim te njihove likove, kao njihove pojave u filmu. To mi je, ono, više nego radnju filma. Nisam sad kao ljubitelj tih filmova, njihovih radnji. Možda mi je to i previše. Da ti je Mila Jovović tu svaki dan i Dekiju, brate, imali biste nepresušan izvor. Jeste, stvarno. Pošto imamo Jessie J, šta će nam Mila Jovović? Vidi Jessie J, izvlačio iz Blade Runnera, znači gde ćeš bolje, fenomenalno. I Lemura, i Lemura. Samo da je fotkamo još. I Lemura. Normalno. Zadovoljstvo je njeno. A sad, pošto smo malo otišli u futurizam, sad možemo malo i da se vratimo. Ovo me puštite. Sad možemo malo da se vratimo nazad nekim dobrim, starim stvarima koje sam sigurno da ste zapamtili. Tako da reži, ako možete da pripremite baksuze making of. Gdje sjetimo legendi i dobre stvari, da vidimo kako je to izgledalo iza kamere. Da, vidimo.